100 metara leđim stilom za devojke, staza 1, Sara Turanjanin, Radnički 2, Petar Čajkaš, Spartak Prozivka, 3, Teodora Kolarov, Valis Valjevo, 4, Jana Marković, Crnica, 5, Ksenija Jovanović, Radnički, 6, Anja Radojević, Valis, 7, Nevena Grujić, Partizan i 8, Milica Vučković, Vrača. Marković Jana je ovde plivačica sa najvećim međunarodnim iskustvom, devojka koja je plivala i prvenstvo Balkana i prvenstvo Evrope i jednostavno centralne evropske igre, osvajačica medalja u našim štafetama, plivala je na olimpijskim danima mladih u jednostavno veliko međunarodno iskustvo. Kako je to lepo kada kažete devojka 2004. godište, a veliko međunarodno iskustvo, sa 16 i po godina. Ima pristojne rezultate iza sebe od nje. Dosta očekujemo, ona je jedan deo svog trenažnog procesa radila u Mađarskoj, sad se vratila i pošto je Parać imao problema, priključila se ekipi Dubočice iz Leskovca kod našeg jednog od najperspektivnijih trenera Dušana Veličkovića. Krećemo u trku, sve je spremno. Sudeći po startu, Jana je vrlo odlučno krenula u ovu trku, kao što smo i najavili da je jednostavno plivačica sa najvećim iskustvom i najjačim rezultatima. Mislim da njen lični rekord iznosi 1.480 ili 1.490. Vidjet ćemo kakav će biti prolaz sada trenutno. Okret 31.21. Odlično, sad ćemo vidjeti da li će imati snage. Jana je plivačica koja bar do sada je plivala jako približno prvih i drugih 50 metara. Ono što mene kao selektora jako raduje, to je da se ona sada priključila plivačkom, da sarađuje sa Dušanom Veličkovićem, jednim od najboljih naših trenera, najperspektivnijim mladim trenerom, trenerom Stanisavljević Nine, u jednoj dobroj ekipi i sigurno da će to dati rezultat. 1.4.95, odlično Jana, odlično. Staza 6, Anja Radojević 1.688 i staza 5, 1.709, Ksenija. Jovo, odlično, norma za Balkanijadu, u njenoj kategoriji je bila 1.631, znači to je realizovala. Norma za evropsko prvenstvo je 1.387, znači fali neki sekund, međutim, ovo je njena prva zvanična trka i jedan jako kvalitetan nastup i čestitao bi i njoj i njenom treneru Šošić Stevanu i čoveku koji sada puno pomaže, Dušanu Veličkoviću. Da, sledi nam 200 metara.